ali taj neki deo. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Milena Lopušina, preduzetnica, zatim NLP trener i master turizmolog je gošće Belemi televizije. Govorit ćemo u večešnjoj emisiji o ženskom preduzetništvu. Zbog čega u ovom trenutku? Pa zbog toga što je sutra 8. mart, Međunarodni dan žena. I u večešnjoj emisiji otvaramo pitanje zbog čega se žene retko odlučuju da započnu svoj sopstveni biznis. Koji su to strahovi koje muče žene, dakle, prilikom pokretanja nekog svog posla i kako odagnati te strahove? Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobroveče i hvala vama na pozivu i stvarno mi je zadovoljstvo da baš danas sa vama u susret ovom našem ženskom prazniku pričam o ovoj, pa ja bih rekla, jako važnoj temi. Možemo li za početak da kažemo koje su to predrasude u vezi ženskog preduzetništva? Najčešće. Ima ih dosta, jel da? Odakle da krenem? Pa ovako, evo, ja sam i sama preduzetnica već 6 godina i sa zadovoljstvom kažem da ulazim u tu 6. godinu preduzetništva i negde pričat ću i kroz svoje lično iskustvo i kroz iskustvo koje imam u velikom broju rada i sati rada sa ženama, što kroz grupne edukacije, što kroz neke individualne stvari, individualne konsultacije, ali predrasuda ima puno i možda bi neka, da kažem, broj jedan predrasuda bila upravo to, to očekivanje od žene. Mm-hmm. Jer nekako mi smo dosta i same sebi nametnule ta očekivanja da moramo da budemo savršene u poslu koji radimo, savršene domaćice, da imamo dobro telo, da vežbamo, da dobro kuvamo, da budemo dobre majke. I onda negde možda prva predrasuda je kako sad sve to zajedno. Druga neka stvar koja se tu jako često javlja, to je taj osjećaj nedostatka podrške. Ta neka ideja da prosto mi moramo sve same, da nemamo oslonac, da nemamo na koga da se oslonimo, naročito kad su deca u pitanju, kad je domaćinstvo, kuća u pitanju. Pa možda bi je to krenula sa tim. Mislim, na stranu, naravno, kasnije dođu i oni momenti, finansijski strahovi, finansijske blokade, pa koji kapital, pa sa čim da uđem u priču, pa tako podrška. Tako je, to je veoma, veoma važno i nekako mi se čini da određene žene smatraju da su određeni poslovi isključivo predviđeni za muškarce, pa onda imamo žene koje su se... Dakle, koje su oformile neka svoja preduzeća u oblasti, recimo, kozmetičkih usluga, frizerskih usluga itd. Ali retko ćemo vidjeti, recimo, jednu ženu na čelu neke fabrike za proizvodnju nekih proizvoda itd. Uglavnom su ove delatnosti u pitanju. I to dosta govori o tome koliko su žene zapravo možda hrabre i veruju u neke predrasude da su određeni poslovi predviđeni isključivo za muškarce. Da ili ne? Pa, ja sam imala priliku da 10 godina provedem u hotelijerstvu i da budem 8 godina na direktorskim pozicijama. I ja se sjećam, vodila sam jedan hotel na Kopaoniku, gotovo 7 godina, i moj direktor generalni bio je Grk. I ja se sjećam, mislim, čovjek je, hvala Bogu, još uvijek živ, zdrav i sve u redu s njim, još uvijek je na čelu te kompanije. Ja se sjećam da je on stalno potencirao da je mnogo lepše i lakše raditi sa ženama, sad da mi shvati gledavci ispravno, jer su žene lojalnije, jer su negde posvećenije poslu. Odgovornije. Pa odgovornije i mislim ja tu mogu još što šta da dodam. Ali negde, nažalost, još uvek jeste praksa da se nekako za te menadžerske, liderske i vodeće pozicije vežu muškarci pre nego mi žene. I da se prednost daje njima jednostavno. Dobro, ali da krenemo od nekih elementarnih stvari. Dakle, evo, ako nas ovog trenutka gleda neka žena, ovo zapravo gleda nas mnogo žena ovog trenutka, i žele bi da počnu da nešto rade, šta bi najpre trebalo da urade? Koji su to prvi i elementarni koraci? Pa, znate kako, Dušice, ja sad iz onog nekog papirološkog i administrativnog aspekta ne bih pričala baš mnogo o tome, jer iskreno nisam. Da, ne govorimo o tome. Da, ne govorimo o tome kako osnovati određeno preduzeće. Ali je možda i dobro što ste ovo pitanje postavili, jer negde
vrlo često u radu sa ženama dobijem taj odgovor da ne znaju kako da krenu, ne znaju odakle da krenu, pa ne znaju šta im je sve potrebno za početak. I ipak je dobro što ste to pitali, jer zapravo danas mislim da nikad lakše nije bilo doći do informacije nego danas. Toliko toga ima na raznoraznim portalima, toliko knjigovođa koji mogu da daju podršku u tom smislu reči, tako da iskreno da budem, ta ideja da nemamo dovoljno informacija i ne znam sa čim da krenem da radim je samo izgovor. Mislim, kako god da zvuči, to je samo izgovor. Dobro. A ono što mislim da je ovde elementarno, to je jasnoća. Dobro. Cilj. Jasnoća, cilj, fokus. Fokus. Šta je to što ja zapravo želim, kako to mogu da, kako da dođem do toga. I ono što je jako važno, što se često desi zamena u našim glavama, to je taj fokus na kako da dođem do toga, umjesto fokus na zašto je meni to važno. Jer negde kad mi prepoznamo zašto je nama važno da budemo frizer, da pružamo kozmetičke usluge ili da se bavimo edukacijom kao što se ja bavim ili da imamo proizvodnju prirodne kozmetike, što god to bilo, uverena sam da kad nađemo značaj, svrhu, poentu toga što želimo da radimo, da onda već mnogo je lakše i naći ono kako i način. Dobro, ali moramo također reći da mnoge žene imaju strah od neuspeha. Kako da kad na početku vratit ćemo se ponovo na ciljeve, strategiju, fokus i tako dalje, jer je veoma važno da znamo šta zapravo želimo da bismo ostvarili taj cilj. Ali pre svega toga možemo da kažemo kako da jedna žena otkloni upravo taj strah od neuspeha. Mislim da je to ključ svega. Imate veliki broj onih žena koje su kod kuće, čuvaju decu. Deca su već velika, već su recimo 5., 6. i 7. razred, relativno su samostalna, žele da počnu da rade, a opet imaju strah recimo od tog novog početka i od nekog finansijskog debakla. Da ili ne? Da, definitivno. Dugo nisu radile, nisu bile u poslu. Da. Šta se tu najčešće desi sa aspekta NLP-a? Najčešće se desi da mi ostanemo negde možda zaglavljeni u nekoj našoj ulozi. I u prošlosti. I u prošlosti takođe. I baš sam skoro radila sa jednom klijentkinjom koja je iz moje branše hotelijerstva, koja je jako bila uspešna u tome. Onda se ostvarila kao mama i napravila neku stagnaciju od 7 godina. I negde sam je, prijateljski sam je prosto pitala, pa prosto šta je razlog, mislim, što se ne vratiš u tu priču. Strah od neuspeha. Jer negde se ona sad povezala sa tom ulogom mame, sa tim identitetom mame. I opet i ta očekivanja naša i strahovi. Da, verujem da ćete se složiti sa onom izjavom koja je u našem narodu jako prisutna, ne može i jare i pare. Ne možeš sve odjedno. I onda mi negde verujemo da moramo da se opredelimo. Ili ću da budem preduzetnica, ili ću da budem mama. Ili ću da gradim karijeru, ili ću da imam porodicu. Iz takvih nekih ideja prosto žene odustaju i ostaju u toj, da kažem, zoni sigurnosti gde jesu. Komfora. Zoni komfora. I zato je jako važno raditi na toj ulozi i identitetu preduzetnice, zaposlene, menadžerke, liderke, šta god, o čemu god da pričamo. Jer negde koliko postoji strah od neuspeha, šta je zapravo strah od neuspeha? Pa naše vezivanje za očekivanja drugih ljudi. Čekajte, objasnite to. Kako? To znači da se neka sada žena, supruga, boji da će razočarati možda svog supruga, svoje najbliže okruženje i onda će oni reći, eto, jesmo ti lepo rekli da ne treba da započinješ sa tim poslom, vidiš, prvo nisi uspela, druga stvar, potrošila si novac, e sad kako prevazići to? Kako prevazići? Pa ja ću opet da se vratim na ono o čemu smo mi pričale. U startu jasnoća, fokus, prioriteti. Ja stvarno verujem da svaku stvar možemo da prevaziđemo fokusom na sebe. Međutim, ono što je negde sistemska problematika, koja traje godinama, to je što mi nemamo fokus na sebe,
nego imamo fokus na okruženje. Mislim na očekivanja drugih od nas. Na očekivanja drugih ljudi, na sistemske neke stvari. Pa mislim, evo, uverenje, žene su loši vozači. Pa koliko ste puta to čuli? Da su žene loši vozači. Milion puta, da, da. Pa milion puta. I sad ako se mi vodimo time, mislim, kako bih rekla, imam ja i super momente u vožnji, imam i momente kad sam stvarno loš vozač. Ali ako bi se ja vodila time šta je okruženje, šta je okruženje, mislim, pa ja nikad ne bi sela u auto. E, isto je to i kod preduzetništva. Mislim da je ključno raditi ne samo na svom samopouzdanju, već i na svom osjećaju lične vrednosti i na samovrednovanju. I prosto NLP, spomenule smo ga, ja jesam NLP trener, ja se bavim edukacijom, bavim se coachingom i vraćat ću se na neke primere iz prakse, jer to je ono što je moj poziv trenutno. Sve nam to služi samo da bolje upoznamo sebe i da bolje otklonimo te neke prepreke, strahove koje imamo u našim glavama. A onda kažemo strah od neuspeha, pa da, sad će da kaže brat, suprug, mama, tata, ma daj, bro, pa to nije za tebe, znao sam da to nije za tebe, pa onda negde vratimo se korak unazad. A onda imamo i onaj drugi moment koji je još prisutniji, to je strah od uspeha. E, a kako je to moguće? Pa verovali ili ne? Ovako zvuči malo neverovatno, kao svi težimo o nekom uspehu, je li tako, ostvarenju nekog cilja, a onda vi kažete pa da, postoji čak i strah od uspeha. Da. Pa strah od uspeha postoji jer se mi negde nismo, mi prirodno imamo potrebu za pripadnošću. Mi prirodno imamo taj poriv da budemo deo zajednice, da budemo deo sistema. A onda kad živimo u zajednici koja ima takođe ono uverenje da se uspeh ne prašta, pa mislim kako ja sada budem uspešna kad se uspeh ne prašta. A sa druge strane, opet imamo tu neku ideju da je mnogo važno, ne talasaj mnogo, ajde da budemo zlatna sredina, da pa sedi tu i ćuti, šta sad ti si najpametniji i tako dalje. I onda negde iz tih svih ideja mi se plašimo da onda, ako ostvarimo uspeh i stvarno budemo uspešni, šta god definicija uspeha bila za svakog od nas, da ćemo da ostanemo sami. Iz takve neke sumanute ideje ili možda ideje da mi ne možemo da smislimo sliku sebe, da zamislimo sliku sebe kao uspešnih ljudi, mi se onda vrtimo tu negde i tavorimo u mestu. Evo baš danas, ovo, ali na konto ove priče jeste, danas sam radila jednu edukaciju za Privrednu komoru Niškog i Rasinskog upravnog okruga i javila se žena sa pitanjem koja kaže pa dobro, evo ja sam sad kroz ovu vašu priču shvatila da ja zapravo u firmi gde radim, a to je porodična firma, zapravo uopšte nisam menadžer, nego ja mojim kolegama i mojim zaposlenima uporno pričam, zovite me koleginice i tako dalje. I onda sad ja se plašim, ako ja stvarno budem menadžer, ja ću morati da budem malo stroža, malo besnija, malo nekako drugačija i plašim se da ću da ugrozim opstanak svoje firme. I to je sad opet još jedna ta naša ideja da mi moramo da se ukalupimo u neki prototip i da budemo ovakvi ili onakvi ako smo uspešni. Da, i vidite, pomenuli ste menadžera, a ono što je interesantna stvar, to je da se radnici, recimo, u inostranim kompanijama vrlo često žale na menadžere. Kad ih pitate kako vam je u određenom preduzeću, govorimo o inostranim kompanijama koje posluju na teritoriji grada Niša, oni kažu, pa u principu inostrani poslodavac i nije tako loš, ali imamo utisak da ovi menadžeri, da bi se dokazali upravo tim poslodavcima, stalno nas nešto jure, nemaju razumevanja za nas i tako dalje. Imajući u vidu da se radili i edukaciju, čini mi se, za Johnson Electric svojevremeno i tako dalje. Kako komentarišete ovo? Pa sad kako? Mogu na više načina, ali ajde, onako trudit ću se da negde budem blaga. Pa imamo mi tu potrebu da negde damo sebi na važnosti nekad. Sa druge strane, nažalost, jako ukorenjen je strah. Strah je jako prisutan u sistemu i negde se onako opet kroz rad sa kompanijama, sa firmama, sa individualcima, često dođemo do toga da je jako prisutna ona strategija zavadi pa vladaj ili opet kažem to uverenje da dobar menadžer mora da bude ozbiljan,
namrgođen, oštar, grub. Jer zapravo, ako ti se nešto tu smijuljiš i izezeš i imaš, ne znam, vremena na pretek, pa ti mora da si neuspešan. Da si loš radnik. Tako, i to su neke stvari koje smo mi, ja mislim, negde kolektivno prezubili i koje zapravo dovode do toga. I koje zapravo stvaraju problem u praksi. Jer je najbolje tako razumeti tog radnika koji je na pokretnoj traci i imati razumevanje i za njegove potrebe i stvarati neku dobru atmosferu u jednoj fabrici kako bi svi bili relativno zadovoljni. Ne mogu biti svi u potpunosti zadovoljni, ili tako? Da. Ali bitan je taj odnos, ili tako? Naravno da je bitan odnos i ono što opet mi kroz NLP, vratit ću se opet na NLP, negde stalno potenciramo, to je taj odnos između aktivnosti i ljudi, između zadataka i ljudi. Jer negde, naročito u velikim sistemima, jesmo sad malo skrenule sa preduzetništva, ali nema veze, mislim da je svakako korisno, u velikim sistemima se negde vrlo često stavlja fokus samo na zadatke. Šta su naši ciljevi, šta su naši targeti, šta su naše aktivnosti, šta mi moramo da odradimo iz tog i tog razloga. I onda se zanemaruje ona komponenta pojedinca. I ljudi vrlo često gube osjećaj pripadnosti u takvom okruženju. Nemaju osjećaj pripadnosti. I onda stalno čitam, pa šta, ja sam samo jedan šraf. Ja sam samo jedna poluga ili, ne daj Bože, jedno ime na papiru. Tako da mislim da je jako važno da smo se malo opet izgubili sa svim ovim trendovima koji su nam tu, sa tim brzim načinom života, sa tom frkom trkom gde mi stalno nešto jurcamo. Mislim da smo malo izgubili tu komponentu empatije i konekcije sa ljudima generalno. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa ćemo onda nastaviti razgovor. Hvala. I evo nas ponovo u studiju, 18 sati 34 minuta, pratite emisiju Između redova. Govorimo o ženskom preduzetništvu, odnosno kako pospešiti razvoj ženskog preduzetništva. Podsjetit ću vas da kada su u pitanju statistički podaci za Srbiju, 30% žena drži određenu radnju, odnosno bavi se preduzetništvom, znači 70% je u rukama muškaraca. Kako promeniti ovu statistiku? Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, sugestije, komentare. A gošća u studiju Belomi televizije Milena Lopušina, ona je preduzetnica koja se preduzetničkim poslom bavi već 6 godina. Također je master turizmolog i NLP trener. Imajući u vidu da je u nekoliko navrata pomenula upravo NLP, a NLP se upravo bavi između ostalog i ovom problematikom, ali ja bih predstavila i vaš program Mindset uspešne preduzetnice, ili tako? Mindset uspešne preduzetnice, da. Pa onako je jedan program gde stvarno radim na tom nekom unutrašnjem osnaživanju žena. I zapravo nekako ja ranije dok sam bila u sistemu, dok sam bila u kolektivu i dok sam vodila tim od 100 zaposlenih, meni je uspeh bila spoljna kategorija. Znači, merila sam ga isključivo kroz statistike, kroz brojeve, kroz broj noćenja i druge parametre važne za hotelijerstvo. Međutim, tek kroz neku tu investiciju u sebe, u svoje stanje, u svoje, ajde kažem, veštine, ali pre svega u svoje stanje, shvatila sam da je uspeh zapravo samo unutrašnja kategorija. Jer koliko god mi imali svega i svačega, ako nemamo osjećaj zadovoljstva sa tim, pa nismo mnogo uspešni, realno. Tako da je ovo program gde se ja upravo bavim time. Pored te strukture, pored strategije, pored ciljeva, fokusa, jasnoće koju smo već spomenule, radimo i na tom emotivnom osnaživanju žena kako da se snađu ukoliko im je posao zapao u neke kritične momente, kritične tačke, kako da se snađu sa tim i kako da prosto uđu u svoj biznis ako imaju neku ideju, ali su tu prisutni neke od strahova koje smo pomenuli. Dobro, ali da bismo bili potpuno realni, jer živimo negde hipotetički u nekom surovom svetu, znači kada govorimo
o strategijama, o ciljevima i tako dalje, svaka žena može da zamisli nešto i što je, da tako kažem, neostvarivo. Znači, ipak bi trebalo da budemo realni i da negde svaka žena pronađe u sebi zašto ima afiniteta. Ne može svako da bude, ne znam, Nikola Tesla ili tako. Apsolutno, slažem se. Znači, koliko u tom segmentu mora neko dobro razmisliti pre nego što napravi nekakvu strategiju, ne nekakvu, nego u svakom slučaju dobru strategiju za uspešan posao? Pa mislim da je ovo ključno. Mislim, prosto dobra priprema je pola posla. Dobro. Tako da stvarno smatram da je to negde osnova. Također mislim da je jako važno okruženje. Ali kad kažem okruženje, mi dosta pričamo o tome u NLP-u, to je da se negde onako okružite ljudima kakvi želite da budete. I ja sam naravno u nekom trenutku kad sam ušla u preduzetništvo još uvek bila okružena ljudima koji su iz sveta korporacije. I onda sam samo u nekom trenutku shvatila da zapravo moj način razmišljanja sad zahteva neki drugi ljudi i drugo okruženje. Koji će vam pružiti podršku? Pa u smislu nekog koji je već u preduzetništvu, ko se bavi već tim poslom, od koga ja mogu da... Znate, moj um u jednom trenutku dok sam vodila hotel imala 100 ljudi sa mnom i radio na jedan način. Kad sam ušla u preduzetništvo i bila sama sa sobom, sa svim tim zahtevima i izazovima, što administrativnim, što oko posla, trebale su neke druge veštine, trebale su neke druge informacije. Tako i saveti. Tako je. Tako da ja mislim da je to udruživanje veoma bitno. Da je udruživanje i to osnaživanje i međusobna podrška i okruženje jako važno. I negde, eto, iskoristila bih priliku, ako je to vama ok, samo da spomenem da sam članica jednog udruženja, udruženja žena koje se zove Osnažene iz Novog Sada. I ovo udruženje ima svoju prvu digitalnu platformu ženskog preduzetništva u Srbiji. I zapravo ideja ove platforme jeste umrežavanje žena, informacija i edukacija. I ja stvarno sa aspekta nekog koji je već 6 godina u toj priči smatram da su ove 3 stvari ključne za svakog ko uđe u preduzetništvo. Jer džaba mi imamo dobar proizvod ako nemamo kome da plasiramo taj proizvod. Džaba opet imamo neka trenutna znanja. Mislim, svedoci smo od toga kako se stvari brzo menjaju, koliko napreduju trendovi. Mislim, od onih fiksnih telefona pre 10 godina došli smo do nekih ludilo telefona, da nam je ceo život u telefonu. Znači, prosto nam treba edukacija kako da pratimo ta spoljna dešavanja, tako da i sebe prilagodimo tim dešavanjima. I opet te informacije. Informacije u smislu zakonske regulative, ne znam, bespovratnih sredstava, podrške preduzetnicama. Evo, baš mi je danas iskočila negde informacija da se mladim ljudima do 30. godine, 25. ja mislim do 30. daje do 300.000 bespovratne pomoći na teritoriji grada Niša. Započinje posebno za samostalne. E, to je upravo što nama, benefiti koje nama ovakve zajednice daju. Pa dobro, ali neko bi rekao, pa čekajte, država vam daje 300.000 dinara, ali vi ćete upravo za taj posao državi na ime svojih poreza i doprinosa vratiti taj isti novac. Koliko vam daje država, toliko će vam i uzeti, jer vi morate da budete u stalnom radnom odnosu kao preduzetnik, a upravo vam toliko para treba da date za poreza i doprinosa. Slažem se. Možda mala nelogičnost, ali zapravo negde... Trebalo bi malo više izdvajati novce za te namene. Pa ja sam uverena da bi trebalo mnogo više novca izdvajati za te namene. Mislim, naročito ako imamo ideju da većina ljudi koji uđu u preduzetništvo zapravo ima želju da živi od toga i da to možda prerasta u neki porodični biznis. I negde sam stvarno mišljenja da je možda kvalitetnije i mudrije opredeliti sredstva za to nego za možda neke kompanije koje će posle 5 i 10 godina napustiti Srbiju i ostaviti veliki broj ljudi bez radnih mesta, ali mislim da je to možda neka druga priča. Da. I kada govorimo da kao započinjenju sopstvenog posla, mnogi će reći u redu, počeću da se bavim određenom delatnošću, ali negde je najvažnije opstati na tržištu, je li tako? Kada su u pitanju frizerski saloni, kozmetički saloni, pa mi smo zaista svedoci da ih ima na svakom uglu. Dakle, i statistički podaci govore da dobar deo odustane. Je li tako?
ona neka statistika koju sam ja pratila, to je da, nažalost, u prvoj godini poslovanja već 20% ljudi odustane od toga, a da se čak 50% kompanija, firmi preduzetničkih radnji, ajde sad kako god ih nazvali, zatvori u prvih 5 godina poslovanja. I baš zato i verujem da je i ova, da je ogroman značaj okruženja. Znate, kad evo mi smo imali pre 15 dana neko neformalno okupljanje ovde u Nišu, nas 10 žena preduzetnica i čisto smo ćaskale, pile kafu i pričale. I kad vi sad u tom okruženju, 10 žena, jedna ima svoj vrtić, 2 se bave edukacijom, 2 imaju svoj prostor koji rentaju za rad, jedna žena pravi prirodnu kozmetiku, jedna ima proizvodnju, prodaju plastike, znači potpuno različite branše. Delatnosti. I delatnosti, da. Ali kad vi u razgovoru sa tim ženama dođete negde do iste problematike. A to je? Pa, konkretno nama ista tema bila kako se plasirati na društvenim mrežama i kako iskoristiti Instagram, TikTok i ostale sadržaje za unapređenje svog brenda. Ali kad mi dođemo negde do toga da sve mi imamo istu tematiku, onda shvatimo koliko je važna podrška međusobna i koliko je važna ta zajednica. Jer negde, ja kažem, imala sam priliku stvarno da budem okružena ogromnim brojem žena, što kroz svoje lične edukacije, na kojima sam konstantno već godinama, što kao trener i predavač. I kad ti negde prepoznaš da sve te žene oko tebe, pošto pričamo o ženama, imaju istu problematiku kao ti, nekako ti onda bude lakše da to prevaziđeš. I onda lakše nađeš i uspešne primere iz prakse i žene koje su prevazišle te izazove. Nekako sve bude mnogo drugačije. Da. Između ostalog, smatra se da kada žena uđe u preduzetničke vode, onda mora da bude 24 sata posvećena upravo poslu. Kako prevazići to i da li je to zaista tako? Znači, mnogo je veća odgovornost u psihološkom smislu. Takođe i u fizičkom smislu morate da razmišljate o radnji i prepodne i popodne. Da li radnica dobro radi svoj posao, je li tako, bez obzira koja delatnost je u pitanju. A ukoliko radite u društvenoj kompaniji, obično ljudi vole da rade u državnim kompanijama, lokalnim institucijama i tako dalje, jer smatraju kada budu završili posao u 15H, više ih posao uopšte ne interesuje. Da, ima toga. Pa da, imate naše potrebe za sigurnošću. I vrlo često baš ovo bude jedan od razloga zašto žene ne krenu da rade neki svoj posao. Jer prosto negde, pa šta, odem tamo, mirna mi glava, ono, imam poreze, doprinose i neku platu, možda nisam zadovoljan, ali Bože moj, mislim, svakako se ne izlažem dodatnom riziku ili stresu, tako da ima toga u velikoj meri. Pa prvo, zabluda je da dan traje 24 sata. Mislim, baš sam kroz ovaj moj program obrađivala i to uverenje da dan u preduzetništvu traje 24 časa, da sam rob sobstvenog biznisa, da ne mogu da odmaram kao zaposleni ako sam vlasnik preduzeća i tako dalje. Mislim, sve su to neke naše ideje. Opet, ako imamo organizaciju dobru, ako imamo jasne prioritete, ako opet imamo širi biznis pa znamo kako da raspodelimo, kako da razvijemo poverenje, da delegiramo posao i aktivnosti ljudima oko sebe i da koristimo tu podršku o kojoj smo pričale na početku, sve se može. Naročito danas, mislim, danas u ovoj eri gde, eto, ja sam malo pre spomenula edukaciju, pa 90% edukacije radimo upravo online. Znači, danas kad ti imaš tu slobodu da radiš online, da kreiraš, ok, ja sam možda malo više u sferi usluge i edukacije, pa možda stvari malo više gledam kroz tu prizmu, ali kad imaš tu slobodu da radiš online, da radiš u bilo koje vreme, pa mislim, prodaja preko interneta. Ja znam žene koje imaju svoje online shopove. Pa ko kaže da ti moraš 24 sata tu? Pa tako je, mislim, i nakit i svašta nešto. Tako da mislim, ko kaže da... Mislim da sad ima toliko i mogućnosti za tim pasivnim prihodom, baš kroz te i online prodavnice i druge neke sadržaje. Tako da, iskrena da budem, nije to baš istina. Mislim, opet ispod svakog tog uverenja je negde taj dublji naš strah. Da li strah od uspeha, da li strah od neuspeha, to je sad već sve individualno, ali sve ovo je, pa samo pogledajte ljude oko sebe. Kažu, često vrtimo to, vreme je novac.
Da. To uverenje da je vreme novac. Pa zašto onda oni ljudi koji rade po 20 sati dnevno nemaju najviše para? Mm-hmm. Mislim, možda mi nekih koji imaju, ali nije pravilo koje važi za sve. E da, u nekoliko navrata smo pomenuli okruženje. I sada se otvara tu pitanje. U jednom trenutku ste kazali da kada promenite određenu delatnost, da treba znači da se družite upravo sa ljudima koji se bave tom delatnošću, kako biste razminjivale iskustva i kako biste saznavale za određene stvari koje se tiču vašeg posla. Otvara se pitanje kako ubediti, odnosno ne ubediti, nego prosto dobiti veliku podršku svojih najbližih. Znači, ukoliko ste sada uspešna preduzetnica, pa valjda suprug mora da bude sve vreme na vašoj strani, da vas podržava, je li tako? Deca takođe. Jer ako ste do juče bili u kući i bili potpuno 100% posvećeni toj deci za svaku moguću sitnicu, takođe i supružnik je mogao da očekuje sve od vas. A sada, ako ste vi posvećeni poslu, više ništa nije isto. Dakle, kako dobiti tu podršku od svoje najuže porodice? Da. Pa ja opet mislim da je ovde ključno držati se onoga što mi stvarno želimo. Mm-hmm. Mislim, ja nisam primer koji, ja sam primer koji stvarno ima ogromnu podršku i porodice, moje inicijalne porodice i moje danas porodice, mog supruga i mog sina. Baš je malo pre moj sin pitao da li može da se uključi, da kaže ćao, da mi da podršku na taj način. Tako da negde možda nisam kompetentna za taj ali deo. Ali jasno vam je da ima dosta problema te vrste u praksi. Da, da. Mislim da je opet tu mnogo važna jasna komunikacija. Jasna komunikacija možda u smislu... Možda i posljednje granice, izvinjam se. Da. Pojedine žene su razmazile i svoju decu i svog supruga. Pa onda za svaku sitnicu žene su im tu. Da. Je li tako? Pa da, mislim, desi se često kad radimo konsultacije, da ono, ako radiš sa ženom, da 100 puta uđe dete da pita gde je ručak, gde su mi knjige, gde mi je ranac i ostale stvari. Ali opet kažem, mislim da je tu jasna komunikacija u smislu prioriteta. Mami je ovo važno. Mm-hmm. Važno mi je zbog toga, toga i toga. Mm-hmm. Znači, meni je jako zanimljivo. Ja dobro, to dosta su promene. Radim. To su velike promene. Tako je. I prosto je negde, dušice i zdravorazumski jasno da na takve promene okruženje reaguje. I da neće možda suprug kom je žena bila tu 24 sata dostupna odjednom da kaže super, idi u svoju priču i to je to. Dobro, ali menja se i njihov život. Znači, do juče je žena završavala sve obaveze tako koje se tiču kuće, a sada će reći, izvini, sad ja, ovom je prioritet, sad moraš ti da završiš, recimo, hipotetički da ode po dete u vrtić, tako na primer. Menja se sistem, menja se način funkcionisanja te porodice. Menjaju se odnosi, menjaju se odgovornosti, relacije i za to treba neko vreme. Ali opet kažem da sam sigurna da okruženje to jako prati onda kad prepozna koliko je vama važno i kad vi jasno kažete koliko vam je važno. Tako je, ali nismo možda dotakli najvažniju temu koliko će se ta žena bolje osjećati onda kada bude uspela u tome. Pa opet, mislim, ja sam tu spomenula malo pre kroz onaj uspeh, ali negde pa zar nije najveći uspeh zadovoljstvo? Mm-hmm. Šta god vi radili, mislim, imali svoju farmu ili proizvodnju parfema ili radili edukacije ili bili na televiziji, pa zar nije najveća satisfakcija zadovoljstvo? Jeste. Ali sad, živimo u duboko patrijarhalnom društvu i činjenica je da pojedinim ljudima smeta, da tako kažem, takozvani kult jake i snažne žene. Ima i to. Jeste razmišljali o tome? Jesam. Dobro. Jesam razmišljala o tom ime i toga, ali iskreno da budem, mislim da se i to menja. Mm-hmm. Mislim da se i to menja i da, mislim, ja nisam zagovornica onog žene, jači pol i tako dalje. Stvarno verujem da žene imaju, mislim, samim tim, ono, kad se setim tog iskustva kao majka, kad sam se stvarila kao majka, kažem, pa Bože, mislim, stvarno, žene stvarno mogu sve. Priroda im je dala da mogu sve. E sad opet, mislim, naravno da to vuče neke druge stvari i ono o čemu smo u startu pričale, da mi možda postajemo mnogo zahtevnije, da tražimo više od sebe, da nekad znamo da budemo i grube prema sebi, da kinjimo sebe sa svim tim nekim idejama, ali mislim da se lagano i to menja. E sad, koja su to očekivanja koje nam nameću moderni trendovi? Pa kako koja? Da budemo sve fit, da imamo iste frizure, da budemo ispeglane, da imamo dobru kilažu, da prosto, eto. Ja mislim da su pre svega te neke vizuelne stvari, a nažalost ono što nam nameće društvo već duži niz godina,
to je iz mog ugla, samo iz mog ugla, potpuno nakaradan sistem vrednosti. Sad opet ne znam da li je to tema za ovu našu priču, ali nekako kič, šund, površne stvari, bez ljubavi, bez empatije, bez poštovanja, bez ljudskosti, bez vrednosti, bez vrednovanja znanja, edukacije. Mislim da to nije nešto što u budućnosti može da nam služi. Tako je, ali sa druge strane možemo negde reći da imamo sada i trend, dakle, u društvu da mnogi ljudi rade na sebi. Tako je. Toga ranije nije bilo, je li tako? Tako je. I ono što meni... I pohađaju mnoge online kurseve. Da, ima mnogo uporastuje interesovanje za edukaciju, ljudi na edukacijama i nekako uglavnom su žene tu otvorenije za rad. Ovo je mala generalizacija, ali većinom su žene na programima. Jer negde, mislim da je ženama lakše da uđu u tu promenu, smo možda prirodno malo fleksibilnije. Opet, muškarci naročito sa tim uverenjem da mačo muškarci, da su oni stubovi i porodice i svega, možda negde imaju malo otpora prema tome. Sad ću ja da negde pokažem svoju slabost i da za Boga radim na sebi. Ali baš evo i danas kroz ovo iskustvo sa Privrednom komorom vidim koliko i firme sve više otvaraju svest za te stvari, da je važno da investiraju u svoje zaposlene, da je važno da se jednostavno da ljudi upoznaju sebe. Jer šta mi zapravo kroz to dobijemo? Pa samo da upoznamo sebe. Da. I evo sad na kraju večerašnje emisije, šta možete da poručite ženama koje su trenutno bez posla, ne rade ništa, nezadovoljne su, nisu zadovoljne sobom zbog toga što nekoliko godina ne rade, ne mogu da se zaposle u nekoj državnoj ili privatnoj instituciji, žele bi da nešto počnu da rade, nešto svoje, ali se negde suočavaju sa nekim strahovima, kako, šta, boje se osude okoline, boje se neuspeha, možda nemaju dovoljno novca da otvore nešto svoje itd. Pa ono što bih ja za početak, mislim, eto, možda da rade nešto iz hobija. Da za početak rade kao hobi ono što im daje dobar osjećaj. Ono što im... Jer mi smo opet negde tu u glavi povezali da se od ljubavi ne živi. Da ne možeš da radiš to što voliš i da lepo živiš od toga. A mislim, i ja mogu to da demantujem. I pa baš velika masa žena sa kojima sam u kontaktu i sa kojima sarađujem. Tako da mislim da je najvažniji taj prvi korak, kakav god on bio, koliko god bio uspešan ili ne, pa daće nam iskustvo, daće nam mudrost za sledeći put, daće nam hrabrost i samopouzdanje da se odvažimo na neki sledeći korak. I mislim, možda je baš to najbolja stavka. Kreni da radiš nešto iz hobija. Evo jedna moja prijateljica koja je godinama bila radila kao stjuardesa, pa je onda sišla sa leta, ostvarila se kao mama jednom, drugi put i pre tri dana pokrenula zvanično online, ali uživo, to već postoji neko vreme, svoju proizvodnju domaćih torti i kolača. I to je bila negde njena ideja, ali je godinama trebalo da to stvarno sazri i da ona to realizuje. Tako da u tom nekom smislu mislim da je on i ti neki sitni koraci, jer opet mi imamo potrebu da dobijemo priznanje okruženja. Da neko kaže, ma to ti je super ideja ili nemoj da se baviš time, to je glupost. Ali opet se vraćam na to da je mnogo važno da čujemo sebe i šta je to što mi stvarno možemo, šta je to što ja radim levom rukom, što je meni laganica. To je ključ svega, da. To je ključ svega. Zašto je mi afiniteta, tako. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Pošto je gledalci i pratili ste emisiju Ispred redova, govorila smo o ženskom preduzetništvu, a gošća je bila Milena Lopušina, uspešna preduzetnica iz Niša. Ostanite i dalje uz program Belemi televizije. Vidjet ćemo se ponovo i sutra. Prijetno.